Žurimo, studiramo, žurimo. Ajde. Ne znam šta. Ali što smo? Delimično. Pa jel tražiš nešto? Pa ako vidim nešto, inače ovako ne baš aktivno. Ovako je Omladina Vranja reagovala na naše pitanje da li bi pristali da rade sezonske poslove i svakodnevni boravak po kafićima zamene možda prodajom sladoleda, berbom voća, deljenjem letaka. Ali ne možemo samo njih da krivimo. Leto je nekada bilo vreme kada je omladina mogla da zaradi novac. Setite se samo pranja stakla na benzinskim pumpama ili naplatnim rampama. Za nekoliko nedelja rada odvajao se novac za letovanje ili školarinu. Ali sada se iz godine u godinu situacija menja i sve manje takvih ponuda. U Vranju one uopšte i ne postoje. Ranije su sezonski poslovi mogli da se pronađu preko omladinskih zadruga. Kod nas postoje dve takve zadruge, ali kako smo saznali, ove godine nema ponuda. I na tržištu rada je slična situacija. Za organizovanu berbu voća u okolini Vranja, kao što se dešavalo ranijih godina, niko od poljoprivrednika nije zainteresovan, jer, kako kažu, zarada je i suviše mala ako bi deo izdvajali za nadnicu pomoćnicima. Lakše im je da se organizuju porodično. Stvari slično stoje i u građevinarstvu. Inače, dnevni honorar za sezonske poslove kreće se od 2 do 3.000 dinara, u zavisnosti od težine posla. Najčešće su zainteresovani mladići i devojke od 25 do 35 godina starosti, prema istraživanjima. Veliki broj mladih Vranjanaca preko leta odlazi u Crnu Goru i Grčku, gde konobarisanjem tokom dana zarade od 25 do 35 evra. I na ovaj potez se odlučuju i devojke i mladići, bez nekog naročitog pravila, a uglavnom preko društvenih mreža i prijatelja saznaju ko nudi posao i za koji novac. Kako stvari stoje, s obzirom da država svakodnevno novim merama još više steže kaiš, teško će se naći i privremeni, a o stalnom izvoru prihoda većina mladih samo može da mašta.